potrebno da to izjavljaš jer to provocija. Eto, ja teško, stvari brate. Izjavljam. Vidi. Teško. Ja uđem uvijek u najviše volim u realitiju. Neće se to desiti. Ja imam prijatelje što sam ih volio, volio sam. Svetu. I to ozbiljne. Prijatelje, drugare, drugarice, kućne pomoćnice. Imam život i jedva čekam da izađem napolje. Još koliko, 50 i nešto dana. Znači, nemam veze sa ovim ljudima uopšte. Na primjer, Edu baš volim, baš mi je drag. Ti si mi isto drag. Sa vas dvoje nisam imao problema, niti konflikta. Možemo uvijek da se čujemo na Instagramu. To je to. Da. Pa realno. Ali sa mnom videti se u spoljnom svetu, nemoguća misija. Jedino te sretnemo dok voziš bajs. Na 3 sekunde. Ne bi stao fazo? Stao bih. Bi. Pa i Nikolu kad bi video ja bi stao da se javim. Pa realno, mislim. Realno. Nego to je nemoguće. A reci mi sad ono... Pa ja svoje najveće reality neprijatelje kad sam sreo napolju, aha, pozdravili smo se. Nemoj zajebavati. Da. E, ja nisam. Ja jesam. Nijednog. Ja sam takav. I to njih dva. Dvoje. Koji su to bi? Meni Brandon to. Ne znam. Vidi, to najgore svađa. A mi to dade, aha. Da se svađaš s nekim toliko... A dobro, šta je problem? Nekad uzmem ja bajs, uzmeš ti bajs, uzme Nikola bajs, odemo, vozimo do AD, vratimo se, popijemo piće, limunadu. Šta je to sva? Pa nisam ti ja tip koji se druži sa... Iskreno, Edo, da te pitam nešto. Molim. Bi mogo ti kao pojedini da su svašta jedno drugome govorili i da posle dođeš kao drugariste, sjedite i blejite, kao pravite fore. Janjiš, ali to pokazuje karakter ljudi, razumiješ? Ja... Kad pitan ti iskreno? Pa ne mogu, ja gledam, ja u životu nemam ni jednog čoveka s kom sam dozvolio da mi ne pričamo. Ne postoji čovjek s kim sam se ja posvadio, da sam bio nekad nešto s njim, drug, prijatelj, nešto, i da sutra ja i on ne pričamo. Jer tu bi se popišao po svom odabiru ljudi. Razumiješ, ja sam svima razgovaram, nikad nisam, jer biram ljude... Edi se! Molim, Brenda. Hoćeš da s kojim stvari da spavaš na krevet pored mene? To bi dobro bilo. Ajde, nemoj se gužvaš tu na to. To bi dobro bilo. Neću, ima je tamo još neki, ali dobro bi bilo da mi ti skloniš. Aj večeras. E, ovaj, ti jaki, a inače ne dozvoljavam da mi ti loši ljudi koji mi, što kaže Brenda, lošu auru stvaraju oko sebe, ja odmah prepoznam to. I onda ne dozvolim da, a ovdje su ljudi, silom prilika, ja sam tu sa njima i ovdje ja to ne mogu. Pa ja neću ni silom prilika. Ne, ja sam silom prilika ovdje sa njima, ali nikako ne mogu, ja sam se tu... Takav sam, batice. Ja isto. Takav možemo, sam, možemo ja i ti. Ja, na primjer, ja sam i čom uđem 10 puta u raspravu, ali se nikad ne vređamo. Da. Ja ću s tobom da uđem u raspravu da polemišemo o nečemu, ali nešto te vređam. Reality ljudi ne kapiraju uopšte da me ne interesuju van reality. Bravo. Mene Bora zvao dva puta na piće. Ako vidim da me neko vređa, da mi neko puši mi ovo i ovo što mi je Zorica rekla za mene, ona razumiješ, ja mogu da prođem tu prvu, ali ne mogu ništa s njom da sa ovim Markom Đedović. Nema šanse. Ljudi koji su me vređali mene, moju porodicu. Sam ja sa Zoricom bio dobro prošle godine, pa se nisam video sa njom. Ti, ćao, kako si, šta ima sreća na ovom godinu. Kako se zove, Edo, ne moraš da se vređaš, ne moraš da se svađaš. Onaj ko ti misli loše, druže. Janjiče, da ti kaže nešto. Da ti kaže nešto, misli loše ili ne misli loše, ovdje kad moramo na drugi način da gledamo. Ovi ljudi su ti ovdje svi nebitni. Živa istina. Pravo ti kažem. Znači, ovi ljudi ovdje, svi... moraš da shvatiš sve to kod takmičenja. Ja sam to kroz tenis prošao. Znači, ja sam se s ljudima družio van terena. Znači, mi smo živeli, putovali, spakujemo torbe i odemo zajedno, sednemo... Znam, Edo, ali ne može takmičenje. Ja sam igrao isto protiv drugih ekipa. Takmičim se, ali sam dobar sa... I svake ekipe po njih 5. A ovdje se takmičeš, ne može biti sa drugima dobar. Ali nisam ti završio priču. Znači, mi u tom trenutku dok je meč, ja bi mu krv uzao. Brendi. Čekaj, ti si sad stvarno mislio da možeš tek tako da prođeš? Ja? Da. Pa mislio sam da mogu. Što misliš ti? Tek tako da spavaš u pubu i da izađeš iz kreveta, ono, a ja navikao da spavam pored tebe. Što sad ćeš i mene sad da pratiš ovdje da mu hodiš? Ne interesuje me. Ajde u krevet pored mene.
Odmah. Ali noći ću se vratiti. Ne, hoću sad. E pa noći ću se vratiti do odmora. Ustani. Stani do odmora i malo. Ajde. Pora, moša. Ovaj, ali znaš što ću ti kažem? Ja, meč traje dva i pol sata, završimo i to je to i posle možemo... Ovdje viš da ovo traje iz dana u dan i kako se primiče kraj, sve gore i gore. Samo izbija ono što stvarno misli o tebi. Moj brat. Tako da... I između njih, razumiješ ti sad... Jel, ja ću doći u Novi Pazar. Obavezno. Ja sam već planirao da dođem. Svi ljudi koji su bili ovdje sa mnom, mi smo proveli kako god mi pričaš, ja ne volim se družiti. Druženje je jedno, ja imam 5 drugova u životu. Doći ću, rentirat ću ove tvoje apartmane sa bazenom. Kod mene se ne rentira ništa, kod mene sve gratis. Na vikend, 1-3 dana im dolazi. Normalno. Tako da ovaj... Čudno su ovo. Ovo mora čovjek baš da bude... Sam svoj, da bude sam. Ma ja sam došao da zaradim još malo para. Ermina! Malo para. I Ermina! Da se zabavim. Ajde. I da... Ajde. Da jednostavno imam potrebu da radim nešto u čemu sam najbolji. I zašto sam dobro plaćen? Ti se pronašao u ovom... Jesam. Meni je reality promenio život, obeležio mi život. Normalno to. I... Ovo radim najbolje. Šta god da sam radio u životu, nisam toliko dobro uradio koliko sam učešće u reality. I nisi to naplatio tako dobro. Tako je. Normalno. Tako. Ja sam sebi sredio život u foru. Bravo. Ja to poštujem. Tražiš sebe u životu i pronađeš se. Probaš tamo, probaš vamo, probaš ovdje se na šotok i odgovaraj. Živiš od toga, živiš od onoga što voliš da radiš, tebi je ovo zanimljivo, ti ovo voliš da radiš, to je to. Da. I uvek su mi vrata otvorena ovde, suda, zovu me generalno. Treba. Jer voli me narod, ja sam zabavan, drugačiji, ekcentričan sam za ove prostore. Sad ozbiljno, hoćeš da legneš tamo? Mhm, mhm. Hoćeš? Hoćeš, da. Ali ja hoću da legnem, pa da mi ne budeš. Neću ja sad da ležim, idi ti leži slobodno. Okej. Vidimo se. Hoću ovdje, sad pa posle ti. Ćao.